kako problem lutalica onako na celom državnom nivou može da, da se reši? To je sad posao koji ne može se reši preko noći. To je znači obavezna kastracija, sterilizacija, ukidanje divljih odgivačnica, šverc pasa, obavezno markiranje životinja, to znači čipovanje i kontrola. Dakle, taj program ceo je ono zapravo što bi smanjilo tu populaciju na duži vremenski period. Naravno, zemlje u regionu to su radile na jedan monstruozan način, tako što izvrše eutanaziju, pobio 500.000 pasa i onda krenuo od nule. To jeste jedno od rešenja, ali to ovde se desi kad ja budem bio mrtav, verovatno, i to je to.